sad će se zavrtati točak koji će da izbaci, ja mislim, prvo ime izvođača. I onda, ko se prvi javi, mora kaže 2 pesme od tog izvođača. A posle ćemo, ja mislim, probati i tonski da pogađamo pesme. Pa hajde da vidimo šta će nam se dogoditi. A šta ako ne dunem ovde? Pa ništa. To se ne računa. Tako, alkotest, imaš pesmu. Jes, hvala. Rado, svi znamo da duvaš. Pa normalno. To ti kaže. To ti kaže. Možemo da krenemo sa igrom, da. On nije normalan. Ajde, pali to. Gde gledamo? Evo ovde. Izvoli. Pa ja gledam da li se vidi. Okej, Rođe Ređević, sve pesme. Jedno si ti, drugo sam ja. Dobro. I ona što ja volim, kaže... Ona što mene ne zanima, ona što ti voliš, kako se zove? Svaki čovek ima dragu, svaka briga ima nadu. Tako se ne zove sigurno pesma. A ja imam tebe, a kao da te nemam. Dobro što jeste. Dobro. Okej. A neće svakoj biti ja, ko tebi sitan nebitan. Da. I td, i td. Da, jedno si ti, drugo sam ja. Da, okej, svaka čast, prvi bog ide Radi. Okej, idemo dalje. Jao. E sad, da li ćemo tonski? Treba da pogodimo, ne. Ko? Nedeljko Bajić-Bajić. Pa, vidi, ovo nije fair. Rada. Slavi od stakla i ajde, rođen spreman. Jedna devojka ima baš punđu, a ispred TV-a mi je i ne vidim ništa od punđe. Pa i meni je ispred TV-a. Izvini, volite, super ti frizura, ali mi prekriva ime. Već gubim 2 0. Nemoj sad da tražiš izgovore. Pa ne bez vezanja. Pa si videla? Zabe ti izgovori. Kako Rada vidi? Izvini, divna ti je frizura stvarno, ali ja ne vidim ekran. Malo čučni, eto. Okej, idemo dalje. Izgleda smo odustali od ove tonske. Izvoli. Devojka, ja sam rođen u cveću livada. Miroslav Ilić, ali zavoleš devojku iz grada. Morat se skoncentrišiti. Moraš, vidiš kako se puni iznenađenja. Okej, 2-1. Nije fair, ti si znao. Majke mi nisam znao, ne znam nijednu pesmu, ne daju mi nikad da saznam koja je pesma. Ne znam. Ne znam stvarno. Šta je sledeća igra? Sad više ne duvamo, a? Duvamo. Ne! Rade Jorović, žene vole oficire, a? To! A malo? A malo počinje kao cirkuska tačka, onaj bubanj. 2-2. Mislim da će sledeća da presudi. Sledeća... pazi, ide. Rada. Jel ti nije bar malo žao, Dijana? Kako Rada kad sam pre? Okej, Rado, 2 pesme grupe Tap 011. Okreni broj 95 i dosadan dan. Izvukla sam se. Dobro, okej. Ovo malo nije u redu, ali... Pristajem, čestitam ti. Uopšte nisi loša, majke mele, svaka čast.